3773255, broj telefona na koji možete pozvati ukoliko imate pitanje za našu doktorku. Ovoga jutra sa nama doktorka Svetlana Vujović, endokrinolog, uvek nasmejana, vesela, koja nas podsjeća da je lepo živjeti, da se uvek može lepo živjeti, da ne treba da se oslonimo... Da pravi život počinje posle 40. I to je tačno, tako, da to može da bude zapravo tako i da ne moramo uvek da... Vi omladina treba da sačekate te godine. Izrežije potvrđuju da je to tačno. Doktorka, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Doktorka, najavljamo kongres o menopauzi. Malo ćemo proširiti priču da na neki lep i pozitivan način podstaknemo naše gledalce da razmišljaju pozitivno i da ne moramo sve da osuđujemo kako je nešto normalno, kako je vreme, kako je priroda, kako je normalno da se ne osjećamo dobro u nekom periodu našeg života, nego da apsolutno do nas sve i ono kako ćemo živjeti, da možemo sami da učinimo sebe da budemo srećni. Svetska dostignuća i nauka upravo nam pomažu u tome i ne samo da nam pomažu, nego ih i mi sami kreiramo i gledamo kako da lepo živimo do te 120. a ne bih ja ograničavala godine. Ni toliko, dobro. Međutim, šta se dešava kada jedna žena koja je u punoj formi, koja je sjajna i nema bolesti ili muškarac istih godina, odjednom dođe u neke 50. onda hormoni počnu da padaju u telu i tada osobe koje su bile sjajne postaju drugačije. Je to drugo po vreme života? Kako onda, šta da uradimo? Tada jedna osoba kreće da osjeća talase vrućine, nesanicu, nervozu, razdraživost, depresivnost, bolove. Sve ju smeta, smeta ju na poslu kolega, nešto što se dešava, muž, deca i tako dalje. Ali valunge imaju i muškarci i žene. Imaju, da. Tako da sve simptome imaju iste i takva jedna osoba zaista ne može kvalitetno živjeti. A muškarci misle da se to samo ženama dešava? Ne, dešava se svim bićima na ovoj planeti, ljudske vrste. I šta se dešava dalje? Ako mi kažemo... Muškarci misle da su oni sve mlađi, a da žene... E, to iz glave. I to im onda u stvari biva okidaš da treba hitno da provere nivo testosterona u krvi i ostalih hormona, jer što je poenta? Svetska zdravstvena organizacija kaže da mi ne smemo da osetimo nikakav prelazak u neke druge godine, nego ako je medicina te zemlje razvijena, onda se nađu ti hormonski razlozi koji postoje, oni se koriguju na vreme i osoba nastavlja da živi u punoj formi. Tako da i sa 60, 70, 80 se prilagođava terapija koja onemogućava kardiovaskulne bolesti, osteoporozu, psihijatrijske poremeće, koja ne narušava seksualnost. Tako da osobe sa 80-90 godina mogu da imaju normalne seksualne odnose ako su pod terapijom i ako žive kvalitetan život. A onda kada su hormoni lepi i normalni, onda nam je život drugačiji. Zašto? Zato što nismo osetljivi. Stepen osetljivosti se menja i ti stresori koji su svuda oko nas svakodnevni ne izgledaju tako strašno. Oni izgledaju manje značajni, a mi smo srećni jer smo živi, jer komuniciramo, pomažemo da našu lepu Srbiju izgrađujemo da bude lepša. Jel vi se narušite mit i hoćete da kažete da se uticaj hormona može promeniti? Možda ne baš konkretno njihov uticaj, nego shvatanje direktno. Zato što mi znamo osnovno pravilo predmenstrualnog ciklusa, da su žene potpuno lude, da sve pravdaju svojim PMS-om i boli glava i razdražive su, nervozne su, histerične. Je istina da su doneti neki zakoni da u tom stadionu žena može da ubije nekoga i da ne odgovara. U Engleskoj je bilo zaista tako, ali danas se to leči. Kao i sve drugo, žena treba kad dobije menstruaciju da i ne oseti. Ako ima PMS, to znači da ima poremećaj hormona koji moraju da se otkriju i da se isprave. I on se ispravlja. To nije nešto sa čim se živi, niti se pati. Da li vi znate koliko će sada muževa svoje žene poslati kod nas? Ja zapravo volim često da kažem da pomaže muškarcima da imaju još bolje žene, jer imaju sjajne žene, ali da bude još bolje i da je harmoničniji život. Na taj način i uštedimo... Ali ti često ženama možda kažeš nešto što njihovi muškarci... Muževi ne mogu da im kažu. Istina, ali mi smo tim. Oni nemaju odgovor. Mi smo tim, znate kako, ja uvek uđem u tu lepu kombinaciju jednog para i pomognem da im bude lepše. I to je u stvari čarolija koja je jako važna. I si ti spasla mnoge brakove. Jako veliki broj. Ne samo ponašanjem, nego i pravila bebe i pomagam u tome. Vi ste neko ko se trudi da održi Srbiju na pravi način. Dakle, ne samo pričom i govorom, nego upravo konkretnim fizičkim mogućnostima da neko se ostvari kao roditelj, upravo kada sve se
to... I posle 40. Jer biologija je okrutna, ona hoće svoje, ali nauka kaže možemo i drugačije. Pri tom mi ne idemo protiv biologije, mi je odlično razumemo, ali razumemo i stresore savremenog života i tehniku i tehnologiju i pokušavamo sve to da objedinimo, a da ovih naših malih 120 godina lepo proživimo. I to nauka radi, upravo kongres koji ćemo imati sada 18. i 19. u Beogradu u Hiltonu je međunarodni kongres na tu temu. Ko će biti gde kreiramo? Biće prisutni lekari svih specijalnosti iz zemalja okruženja, Srbije, evropskih zemalja i iz Amerike. Tako da je opet Beograd na je karti sveta kao mesto naučnog zbivanja i time doprinosimo u nauci lepoti naše sredine. Ti si odavno član borda svetskih endokrinologa, ideš na slične skupove po celom svetu. Šta će biti specifičnost ovog našeg skupa? Ja sam referent za Evropu i Aziju vezano za deo medicine koju radim. Ja je samo spuštam u Srbiju i želim da svi živimo kvalitetnije, ne samo neko ko je privilegovan, nego svi kompletno. Evo, to može u Srbiji. I mislim da ministar zdravlja to prihvata. Da li u Srbiji se može lečiti? Da li u Srbiji je dovoljno kvalitetno kao bilo gde drugde? Znate kako ja sebe prozovem da neke stvari uradim i ne očekujem da mi iko proziva i savjetujem ljudima koji su na odgovornim mestima, imaju izvršnu vlast, da to urade. Mislim da razumeju, da čuju, potrebno je samo više operativnosti, agilnijih ljudi koje ja smatram da nekada nemamo u pravoj meri i da zaista i fond zdravstva uštedi mnogo novca, a da više dobijemo. Što se tiče i rađanja posle 40, ono nije nikakav tabu, mi samo pratimo svetske tokove, a na ovom kongresu će biti govora upravo o tom lepom prelasku od 30. do 80. bez jedne tegobe i smanjenju oboljevanja stanovništva od svih bolesti, prvo kardiovaskulnih, a onda i ostalih. Tako da ćemo i objaviti potom saopštenja šta su novosti i mislim da ćemo značajno doprineti, a Srbija će dobiti još jedan poen u naučnom svetlu i u svetlu medicine, tako da smo mi pravi ambasadori svoje zemlje u segmentu medicine. Doktorka, imamo na telefonsko uključenje. Hajde da čujemo šta imaju da vas pitaju. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Ja zovem, pre 23 godine sam operisala subtotalnu štitastu žlezdu i sada imam čvoriće koji su već vidni. Kad me čovek pogleda vidi da je na levoj strani da imam dosta čvorića. Operisana sam na drugoj hiruškoj i tu i radim kontrole, ali mislim i dobila sam i dijagnozu Hashimoto, koju ja jako osjećam, jako puno zaboravljam, jako sam umorna i to, a trenutno sam na samo letroksu, a hormoni mi nikada nisu, uvek su bili u granici i kada sam i pre operacije i posle operacije i pa molim doktorku da... Hashimotovo zapaljenje štitaste žlezde je autoimunske prirode i on sa njim se živi 100 godina. Važno je da žlezda radi normalno, kod gospođe je upravo to slučaj, međutim, neki drugi simptomi se isprepliću, onda se to pripisuje štitastoj žlezdi koja nema veze sa tim. A šta, o čemu se radi, šta je to? To je upravo poremećaj ostalih hormona, hormona jajnika, pankreasa i ostalih koji treba da se ispitaju, posebno u nekim godinama posle 40. Doktorka, sve češće danas mlade osobe imaju policistične jajnike. Negde je najnormalnija stvar da neka devojka ima policistične jajnike. Kakva je tu situacija? Šta to znači? Kakve probleme može praviti kasnije? Da li je zaista normalno svaka druga ili treća, da kažemo, već devojka posle 16. godine može da se dijagnostikuje? Radi se o genetski uslovljenom poremećaju na koji utiču stresori i spoljašnja sredina. E sada, ishrana koja je takva kakva je, život u školama, učenje, i svi načini naše komunikacije života utiču kao okidači da menstruacije postaju neuredne i da je sve veći broj devojaka sa problemom. Zato opet ja apelujem i na ministra sporta i na ministra školstva da budu redovna fizička vaspitanja u školama, a ne da fizičko bude mesto koja je slobodna aktivnost, može da radi ko šta hoće, umjesto da deca vežbaju. Fizička aktivnost pomaže. Jako je važna, tako je. I drugo, ishrana. Da se zabrane sve one male prodavnice oko škola, da deca imaju normalan ručak u jedan sat. I to možemo u zemlji Srbiji koja ima još uvek dobru hranu. Ne samo deca, nego svi mi. U nekadašnjim školama je bila kuhinja, menza. I spavanje koje mora da je u 10 uveče, kaže biologija, a svi izlazci noću ruše biološke ritmove i prave policističe jajne. Ovdje omladina izlazi u ponoć, u jedan sat. Ko je odgovoran?
Zašto to nije tako u Austriji, u Nemačkoj? Šta je problem? Evo, mi odemo u bilo koju evropsku prestonicu i u 6-7 nema nikog na ulici. Tako je. Vraćaju se posle kući. Znači, ko je odgovoran za izlazak dece posle 22 sata, a mlađi su od 21 godine? To se da urediti vrlo brzo. I imat ćemo zdraviju populaciju sa više beba. A da li posledice takvog nezdravog života se osete kasnije? Naravno. Koji su divljali u mladosti, koji su se provodili. Ja čak imam mlade ljude sa 25-30 godine, ne ni kasnije u životu nego i tada, koji već mladići imaju poremećaj spermatozoida, manji broj spermatozoida, imaju loše seksualne odnose, više su za kompjuterom takođe i ređe se zabavljaju. Kaže, pa ja se zabavljam preko kompjutera. Što da se vidim sa devojkom? Zašto da izađem uopšte? Tako da je to veliki poremećaj koji moramo da razbijamo, jer nema ništa lepše od dodira, pogleda, glasa i ostaloga. A mi živimo u digitalnom, virtualnom svetu gde je sve na ekranu. Mi kada govorimo o problemu bele kuge, zašto imamo toliko... Mi uvek mislimo da je samo sterilitet u pitanju. A šta se dovodi do tog steriliteta? Upravo se ja time bavim i na svetskom nivou sam pronašla faktore koji su u samoj materici odgovorni za odbacivanje ploda. Zato sve one van telesne nekad mogu biti bespotrebne ako se sve ono što je u materici ne ispravi, a to je ceo stil života te žene, pa onda mnogo pričamo o ishrani, o stilu života i na kraju o lekovima, ali i o ljubavi partnera, jer ako mladi žive ili rade do uveče i ne vide se međusobno jer su umorni, mi ne možemo da pričamo o natalitetu. Ili o poslodavcima koji vas drže na poslu do 8, bolje da ostanete do 9, a da ste i dostupni od 12 do 6 preko interneta i o kakvom potomstvu pričamo. Tako da mora regulativa da se malo izmeni u svim segmentima. Ja radim na tome, a mislim da me odgovorni i čuju, što je jako važno. Pa možda nešto i napravimo dobro za Srbiju u širem pogledu. Pa ranije si ti bila na izvestan način Don Kiho, to si ti sama govorila. Sad je to opšte prihvaćeno što ti govori. I ja se radujem tome, zato što i ovakve emisije poput vaše i svi ljudi visoke svesti koji rade za opšte dobro pomeraju granice i mi to treba da uradimo. Ne očekujemo ni od kog drugog i da pomognemo i ministrima i predsedniku da živimo bolje, da nas ima više, jer to je pitanje svih pitanja. Srbije će biti ili neće biti, a to sve zavisi od beba. Znači, hitna akcija, ja je sprovodim, ja radim taj posao i možemo da napravimo mnogo dobrog za kratko vreme, što je potpuno i državna politika. Tako da se uklapa u celu priču samo odgovorni ljudi koji su agilni da završe posao. A posle da se nastavi sa kvalitetnim životom i da se uštedi novac Srbije koji se u fondovima baca na lomove kukova, kičme itd., koji su bespotrebne posledice nelečenja. Dakle, ako biologija nešto pravi, a mi kažemo ništa nećemo da radimo, mi smo sa strane, onda smo u ledenom dobu, a ne u 21. veku, i to nije Srbija. A mi idemo dalje, borimo se i ja verujem u borbu ne mene, nego mojih sjajnih studenata, lekara, koji su sledbenici i koji kažu, profesorka, idemo, akcija, brzo. I oni neće ići van zemlje. Ali ti ideš na svetske kongrese i svetski eksperti dolaze kod nas. Šta je sad najnovije u tvojoj oblasti? Upravo to što još nije počelo da se primenjuje u Srbiji. Upravo ono što sam evo ja velikim delom pomerila na svetskom nivou, a to je šta se tu u oblasti reprodukcije rađanja beba dešava na nivou materice, jer mi imamo divne timove za vantelesnu oplodnju i ništa nije sporno, ali žensko zdravlje je ugroženo i hormoni su ugroženi stilom života. E, to treba menjati i to sad shvata i svet, pa evo sad pre 2-3 dana objavljen u američkom časopisu rad koji kaže ako se ljudi više smeju, ako su pozitivni, imaju manje kardiovaskulnih bolesti. Onda sam se ja nasmejala jer to je stil života mog rada, mog tima. Mi tako radimo, živimo i zapravo mora se vratiti jedna normalnost u komunikaciju muško-žensku i nivo stresora smanjiti. Ništa nije tako strašno. Ne koristiti reči katastrofa, problem, nego situacije. Ali navikli smo na problem, navikli smo na bol, navikli smo da starije osobe su normalne. Da sami sebe sažaljevamo. Da pomirimo sa tim. Hajde da menjamo. Tu je nauka. Nauka je tu. Promenimo, uradimo nešto i krenimo od sebe. Šta ja mogu da uradim bolje? I tako svako od nas i napravili smo veliki pomak. Evo, mi to već i radimo nekoliko godina i nastavljamo dalje. I ja duboko verujem da ćemo uspeti.
Vi ste toliko optimistični da potpuno vam verujemo. Nemamo drugi izbor. Ne, to je jedan ne, doktorka, svoj optimizam je zaraza. O, da. Meni je to drago. Ja ga širim i evo da kad tako bude i za celu naciju, sve se da ispraviti. Mm-hmm. Zamislite kada neko kaže vi nema šanse da dobijete bebu. I ja iz tih situacija do danas imam 638 beba. Ja sam zato najbogatija Srpkinja. Ja to stalno kažem. Jer ti se javljaju. Žene koje su u nekim ozbiljnim godinama dobile bebe. Kako da ne? I zahvaljujući se. Jel ideš s njima na rođendane? Ne, ja ne stižem jer ja samo želim da dam od sebe. Ja volim da pomognem i ja, nažalost, ne stižem često da se odazovem svim tim pozivima jer mislim da je bolje da pomognem još nekima kojima to treba. Ali taj moj osjećaj sreće koji dobijem od mojih poštovanih pacijenta... Praktično, obezbedila si im drugi život. Da ja ne vidim drugu dimenziju ljudske sreće, nego da im da ulepšam nekome život, a to je ženama i muškarcima posle 40. da žive fenomenalno i da se nastavi neka porodica koja bi izumrla po dosadašnjim ili dotadašnjim znanjima. Pa mm-hmm. zaista je to veliki blagoslov koji postoji. Evo još jedan put da najavimo kongres. Kongres 18. i 19. oktobar, Hotel Hilton. Svi zainteresovani mogu da dođu i čuće sve ono što ranije nisu čuli. Zvaničan naslov je menopauza. Poboljšanje kvaliteta života od 40. nadalje. Dobro, ima neki podnaslov i za muškarce? Uvijek su muškarci tu. Mi smo jedinstvo suprotnosti. Muškarci i žene su jedni. Kako da popravite vašu suprugu? Između ostalog, doktorka, hvala vam najlepše. Hvala puno. Hvala na vremenu. Zadovoljstvo je, hvala. I uvijek se radujemo kada shvatimo da neko ko se stručno time bavi kaže da ima nade i da sve može. To uvijek. Daje, to uliva zaista sigurnost. Hvala najlepše. Hvala lepo. Hvala puno.